Tokom 9 dana festivala publika je imala priliku da uživa u nastupima najvrsnijih umetnika iz naše zemlje i celog sveta. Mali Nomusov tim, požrtvovanošću i predanošću, uradio je veliku stvar za Novi Sad, izjavio je glavni i odgovorni urednik festivala Milan Radulović. 8 meseci jednog mukotrpnog posla, planiranja da sve prođe kako treba je sada za nama i evo ako par sati nakon završetka festivala možemo da podvučemo crtu, mislim da Novi Sad i muzička omladina koja je producent festivala Novosadske muzičke svečanosti može da bude apsolutno zadovoljna onim što je uradila. 13 koncerata za 9 dana, 2 svetske premijere, puno fantastičnih gostiju, evo poslednji su bukvalno pre pola sata napustili, cirkus odlazi iz naše grada, kako bi rekao Đorđe Balašević. Radulović kaže da je ovogodišnji slogan Biti ovde poslao jasnu poruku, da je važno bilo biti deo Nomusa proteklih 9 dana. Mislim da možemo da budemo stvarno jako zadovoljni, puno dobrih kvalitetnih koncerata na 4 lokacije. I mi već sutra, preko sutra, znači prvi radni dan, počinjemo da radimo kao da je sve prošlo, da je sve iza nas, što i jeste u krajnjem slučaju, i počinjemo sa pripremom za 2018. godinu. Samo na takav način, brižljivim planiranjem, odabirom gostiju i kvalitetnim programom, mi možemo da opravdamo ime, ono laskavo ime, Novi Sad, Evropska predstavnica kulture. Naš sagovornik je rekao da očekuje da će festival u narednom periodu imati podršku onih koji odlučuju o kulturi, a organizatori će se, kako je naglasio, sa svoje strane potruditi da svaki sledeći program bude što bolji, što kvalitetniji i naravno sa što više publike.